Hvala mesnoj zajednici što ima ovako divnu akciju. Četvrta godina za redom. Prve godine peta, onda po 10 bicikala. Najsrećniji sam što sam čuo da su deca odlučila ko će dobiti bicikl. Dakle, oni koji su dobili, njima najpotrebnije je bicikla. Uživajte, igrajte se. Drago mi je što iz lokalnog plana akcije za decu imamo i ovakve akcije gde širimo dečji osmeh, što nam je svima cilj. Rastite lepo, pa da i vi delite bicikle deci iz Nove Male i da ih ima puno, i hvala vam na svemu.